Bila su to divna vremena. Sve što želim na svetu je toplomer za meso. Mary, hoćeš da mi kupiš toplomer za meso? Mislim da treba da odemo u šumu. Da jedemo zečiće, a ako lov bude otežan, možemo da jedemo i skakavce. Kad si na nuli, sve je moguće. To je apsolutna mogućnost. To je moj deda stalno govorio mom matorom. Samo čuvaj kuću.